Da li ćete kupiti još kućnih ljubimaca? Odi u da kažem Dario, sam naručila već još jedan kjera. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Dobar dan. Ćao, dobrodošli u najnoviji klip. Danas ovaj video je sponzorisan od strane kašike za oblačenje patika. Ako nemate kašiku za oblačenje patika, nemojte me zvati u goste. To je slogan. Danas, ljudi, je vikend, odmaramo se, tako jedan opuštencija, vlog, snimak, klip, izazov, challenge. Pet tag, ljudi, mi imamo ljubimca, ako niste znali, on je mali, zove se Hlad, teroriše nas, često ga zovem demon. Pa ne. Jel on drži mikrofon? Da. Pa to si rekao, znači ne možeš to... Nemam pet mikrofona, senjaku je. Stani, zakačujem se s nogu, stani. Zakačujem se s nogu. Zalijep. Prvo pitanje, koje ime vašeg psa? Hlad. Long boy. Hlad je. Hlad. Da li ima neki nadimak? Long boy. Zato što je ljudi, on jako dugačak. On ovako kad, stoji, kad postoji, on je mali. Kad ga ovako stavite, on ima jako dugačke noge. Jer kad se proteže, onda je long boy, pogledajte koliko. Peći pitanje. Koja je rasa? Rasa je italijanski hrt. I ljudi, kad me sretno pitaju kao koja je rasa, ja kažem italijanski hrt i oni kažu, oj, ovo će onda bude velik. Neće, to što ima tri veličine italijanskih hrtova. Imaju patuljasti, imaju srednji, imaju najveći. Ovo je naš je, ili patuljasti ili srednji, nismo sigurni. Čekamo da raste najviše što može. Pogledaj to. Ima akrilnu boju na nozi, zato što je probušio akrilnu boju i namazao sebi nogu. I sad to ne možemo skinemo. Jako weird. Mislim da želja da bude umetnik, ali ne znam kako to da vam kaže. Pa onda maže svoje noge. Koja je omiljena hrana vašeg ljubimca? Njegova omiljena hrana je pizza. Goca ga juče naučila da sedi, kao sedi, i ne osedne, samo zbog pizza. I on kada ja jedem pizzu, on stoji ili sedi, gleda u pizzu i trese se. Da. Dajem pizza, dajem pizza. Da li voliš da blejiš sa svojim psom? Iskreno ne, zašto je pun energije, on ne može da bleji. A! Ili je 300 na sat, a ovo... Znaš što znači 300 na sat? Znači 500 na sat. Stalno je napet, stalno napada. Ili je nula pomalo, ili on se slupa odmah. Takav je uvek, a kad pričam, ej, šta radiš tu? Šta radiš tu, kolega? On se smire. Koja je najčudnija stvar kod vašeg psa? To što mu vrat i prsa i stomak izgleda kao deda od 100 godina. Jo da, stvarno, on ima bore svuda. Da. Juče sam videla mačku u pet shopu, koja je onako ona bez lake, znaš, ona ćelava mačka. I nije ni blizu bila naborana kod naš kjer. Ja se razočarala naš kjer. Da li ste vašeg ljubimca uzeli od odgajivača ili ste ga usvojili? Uzeli smo od odgajivača. Da, mi smo tražili inače da usvojimo, ali nigde nije bilo. Mi smo htjeli određenu rasu. Vidjela sam da ljudi neki džađuju kada ljudi kupuju odgajivača od odgajivača pse. To ne treba džađovati. Zašto? Zato što neki ljudi hoće određenu rasu i žive u stanu i baš im treba rasa koja je za stan, koja je mala, koja spava i preko dana puno, bla, bla. Znači, da recimo sad... Veso, onaj s kojim smišljena planinarenje, kjera Labrador, on je toliko se dlaka i to toliko opada i dlaka, to je, znači ti ga pomaziš, imaš ono rukavicu koliko ti dlaka. Zavis da sa njim živim stanom, pojavi se uvijel bukvalno. Da, a kad kupeš... Oj, smrdi, dlaka mu nije otpala, ja ne znam kako mu ne otpada dlaka, fin je nekad miriše od nas. Da. A! I odgajivač, pošto radi to više godina, onda on zna kakvi su ti psi, znaš, njegovi. A kad uzimate, kad usvajate, ne znate kakav je pas. Da li je agresivan, da li nije, da li će biti ovakav, onakav. Podržavam ja i usvajanje, ali ovo je za nas kao bolja opcija. Da li vaš pas nekad bude agresivan? Stalno je agresivan, znači. Stvar koja mi se najviše ne sviđa kod njega, što toliko grize. Okej, da ti hoćeš nekad da si igraš sa njim, pa kao ono, haha, igramo se. To nije kao ono, zubi mu rastu. Mislim, rastu njemu zubi, sigurno zbog toga grize. On je toliko, brate, on je sve nam izgrižen u stanu. On ima 500 grčaka i on grize nas stalno. Ja volim te, sad ću te pomazim. A! Malo pre smo bili, napolju šetala sam ga na nekoj poljani i dolazi Jack Russell. Ljudi koji imaju Jack Russell znaju da je to luda rasa. Dolazi Jack Russell, trči prema njemu sprint. Hlad je bio luđi od njega. Skako je po njemu kjer, onako se zbunio i na kraju onako stao kao što se dešava, brate. Italijanski hrtovi, ako budete uzimali ili ako budete vidjeti upoznali nekog drugog, već koliko su povučeni kjerovi. Mi kad smo ili prvi put uživo, italijanska hrta bila su dva, trijesi su se i nisam mogli da ih pomazimo, nema šanse da ih pomaziš. Da. Ovaj naš, kad vidi drugu osobu, poludi, šta mazi se, bukvalno ono, izbulinguje osobu maksimalno, skače, grebe, grize, liže, mazi se toliko intenzivno s drugim
drugim ljudima, da često pomislim da nas svašta ne voli. Da. Da li vas nekad iznervira vaš ljubimac? Svako jutro u 5 ujutru kad se probudi i budi nas. Volim ga, brate, ali jako me nervira. Nemoj to reći, on je dobar dječa. Tako me smarka, me budi ujutru. Znaš, ja tako spavam na ivici kreatela, me goca uvek gura. A ti? Onako skoči za grebe mi lijeđe, onako... Zdravo, Lipi, kako si? Ćao, Lipi. Au. Koliko je teško da hendluješ psa? Jako teško. Teško je. Zašto god sve rad? Meni je dosta lako. Sad još ga nismo naučili da piške kake napolju stalno. Mislim, piške on i kake kad ga izvedem, ali pošto kuće pa onako nema ustaljenu ishranu po satima, onda nikad ne znam kada su da piške kake. Koliko ti se život promijenio od kad si uzeo bebu psa? Mnogo. On je meni bukvalno kao ono treća osoba koja živi s nama. Jesu, da. Jež, onako više kao igračka. A joj, nismo radili ještek. A jesmo. Jež, ljudi živi na terasi, je blej. Jež, da. Jež jako voli da bude na polju, na vazduhu, a naša terasa onako im uhladuje, nikomu ne ide sunce, znači on brate uživa. E, da odgovorimo na to zašto ne snimamo toliko s ježom, zašto je jež inače noćna životinja. Sad kako je leto, noć traje, tek počinje u 10 uveče. Da. I mi smo tada već završili snimanje uglavnom. Sad krene zima, on ćemo stalno snimati. Da li ti misliš da je tvoj kjer neodoljiv? Šta to znači? Jest. Nije izgleda. 50-50. Jel misliš da je ružan? Užasan je, ružan je ko pacov izgleda. Nije, moj tako. Nekome se baš svidi, a neko je fuzon, a gle, pacovčinu. Da li možeš da se setiš i da podeliš neki neprocenjiv trenutak sa svojim psom? Trenutno. Nije moj, on je dobar dječak. E, meni je pre neko jutro, ja spavala i on došao tu da spava sa mnom. Ti si bio ovdje u dnevnoj sobi, ja mislim. Da, ja sam duže spavala. I on došao u krevet i tu lego, tu. I brate, mazio se, znači on se nikad ne mazi. I ovako se mazio. I tako je on pola sata se mazio i ja sam bila wow. Ti si dobar kjer. Koliko je zahtevan vaš ljubimac? Pa nije puno zahtevan, ne jede puno, baš malo jede. Što se tiče kao izlaženja napolje, to je još dobro da što on natara me da izađem napolje, ja nikad ne bi izašla napolje da nema njega. Aha, gledaj, ovo što kožu mu napolje. I spava u svom krevetiću, to smo ga naučili. Jedino što ujutro nas malo budi, ali to nije tako strašno, tako da nije zahtevan. Pa nije. Ne linja se, ne kupam ga tako često, ništa. Pa da, dobar je stvarno. Kako se ponaša vaš pas kad ste vi jako tužni? Oj, tjede moj. Ugrizu me za usta seljaku, jedan stočarski. Oj, tjede moj. Evo mi naras još više boli. Bitno koje frekvencije plaćaš. Da li vodite vašeg psa u shopping? Ne. U shopping da li vodite vašeg da psa? Da ga vodim. U pet shop ga vodimo stalno. Vodili smo ga par puta u shopping centar za ljude u kojem su dozvoljeni psi, gdje sam se nezgoda. Ajoj, Isus. Dva puta. Aj. Iskakio se na sred shopping centra. I to proliv je bio. I onda ga goc uhvatilo panici da ne bi srao dalje i onda je poslao nju po ruci. Da, užas. I to je bio prvi put. I onda drugi put je nije mene po ruci, nego na pod, onako proliv. Jer sam ja morao da trčim u WC po tržnog centra da pretrčim. Morao sam ukon stojim u redu da bi ušao uz WC papir samo. Ja goc onako stojala israna. Da. I da, jako smiješna stvar. Kad vidi lutku u izlogu ili onako da stoji i da nosi neku odeću, on ide se mazi s tom. Da, ne čovjek. Da li vaš ljubimac krade hranu iz frižidera? Ne krade, zašto mali je. A mi nemamo ništa u frižideru inače. Koja je omiljena igračka vašeg kjera? Sad ćete vidjeti omiljen. Nijelski konj. Znaš šta mi se retno sviđa u našeg psa? Jako redko kad laje i reži. Znači evo gleda se da on divlja, bez zvuka. Malo reži. I sad je počeo da reži kako sam joj pohvalio. Oj, oj. Koje trikove može da uradi vaš kjer? Pa može samo da sedne i to je to. Može da postoji. Uvijemo još jednom ovaj pet tag za jedan godin dana kad ga naučimo stvari. Da. Da li ste nekad vodili vašeg ljubimca kod veterinara? Stalno. Imao je jedan problem gdje je imao problem 4 dana i dehidrirao je, pa smo ga vodili 4 puta. Koji savjet bi dao nekome ko želi da kupi kjera? Nemoj kupiti kjera. Kupi kjera obavezno. I vi koji ne mislite da treba kupiti kjera, kupite kjera. Svi kupite kjera. Jedino što bi ja dala savjet je izaberite rasu koja vam odgovara. Znaš što ja najviše volim da mi govorim kao kad ga grdim. Ja ih čuo, vrate. Sad ćemo pustiti neki zvuk weird. Poslednje pitanje. Da li ćete kupiti još
kućnih ljubimaca. Šta je? Ovo ti uvod da kažem, Dario si on naručila, već još jedan kjera. Lažeš. Stvarno si mislio da jesam. Pa ne znam, brate, luda si, vrat. A imamo sad ovaj stan da mu ukeram. Got. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Bruh.